Stipe, ma svaka čast, Stipe. Ma nek si i ti preuze inicijativu i odlučio napraviti nešto za ovu našu zajednicu. I ti misliš da je to dobra ideja? Dete, to je Stipe najbolja ideja. Ja, očubi moji, pa znaš ti šta znači preusmjert aute? Auti će stat u Oštrovcu. A kad stanu, onda će oni iz njih izaći da malo ohanu. A kad izađe, onda ne zna di je. I onda šta će, di će ići pitat, di. Pa odeš do prve birtije, se raspita. Pa, tako, a kad Katjuša, onda naručiš nešto za pojesti pop. A kad spojio i popio je, onda šta moraš pa malo prilet. A di će prilet? Onda ide u turističku zajednicu, traži sobu. Pa tvoja turistička zajednica kaj nemamo, mi. Pokud napravit ćemo.